Danas ću pričati o dva dugo iščekivana parfema na kanalu. U pitanju su dva ženska parfema od brenda Versace. Ostanite sa mnom do kraja videa. Ćao svima, ja sam Maša, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put na mom kanalu, obavezno subscribe. A danas ću, kao što sam rekla, pričati o dva ženska parfema, dugo očekivana na kanalu, od brenda Versace i mogu da kažem da su zaista bestselleri u protekle 4 godine. Pre svega imamo Versace Dylan Blue Pour Femme. Za njega mogu da kažem da je pandan zapravo muškom parfemu Dylan Blue koji je na tržište izašao 2016. godine, ovaj na tržište izlazi 2017. I moram da priznam da sam se prilično ogrešila od njega. Nije mi se dopao i nisam se negde dovoljno posvetila njegovom testiranju, međutim sada kada ste mi tražili da ga predstavim na kanalu, morala sam to da učinim. Testirala sam ga nekih mesec dana otprilike, koliko i jeste potrebno za testiranje parfema, i mogu da kažem da sam potpuno promenila mišljenje. Tako da zaista topao savet, preporuka jeste da ukoliko vam se ne dopadne neki parfem na prvu loptu, koliko god da ste parfema pomirisale, dajte mu šansu. Dajte mu bar mesec dana da vidite kako se ponaša na vašoj koži. Napravila sam zaista veliku grešku što se tiče ovog parfema. Kod njega u samom otvaranju imamo zaista dosta zelene jabuke, koja je onako hrskava, sveža, izuzetno sveže otvaranje. Može da se oseti jasmin, može da se oseti breskva i takođe u bazi imamo stiraks koji pripada smolama i balzamima, tako da zaista imamo smolasto balzamično zatvaranje. Što se tiče prilike, ovo definitivno jesu dnevne prilike, nikako večernje. Nije toliko seksi za neke večernje varijante, ali za dnevne da. Što se tiče godišnjeg doba, definitivno leto, proleće, međutim ukoliko volite voćne, cvetne parfeme, mislim da možete da ga nosite tokom cele godine. Što se tiče trajanja ovog parfema, mogu da kažem da je sigurno trajanje 4 sata, odnosno najjača projekcija, međutim mogu da ga osetim na svojoj koži i kosi čak i sutradan. U principu ovdje imate jedan zaista cvetan, voćan, topao, izuzetno luksuzan parfem. Dakle, dajte mu šansu ukoliko vam se nije dopao na prvu kao meni, zaista fantastična luksuzna priča. Njegov naslednik iz 2020. godine jeste Dylan Turquoise, odnosno tirkizni, i ovaj mi se dopao na prvu loptu, moram da priznam. On zaista ima Dolce & Gabbana Light Blue moment pri samom otvaranju. Dakle, osjeti se dosta citrusa, limuna, mandarine. Ima i neki minti moment što mi se izuzetno dopada. Također mogu da kažem da je i akvatičan, iako nema nikakve akvatične note. Također može da se osjeti dosta belog cveća i kao bazu ima clear wood. To jeste sintetička komponenta koja ima miris, prizvuk pačulija, koji je negde svež, mogu da kažem čak i sparkling, onako svetlucav. Tako da u principu nemate teško pačuli zatvaranje. Što se prilike tiče, ovo je definitivno dnevna varijanta. Što se tiče godišnjeg doba, ovo je izrazito letnji parfem. Dakle, šetnja pored plaže, može da bude i opuštena neka letnja varijanta, ali definitivno leto casual. Što se tiče trajanja, jako je u pitanju voda toalet, moram da kažem da ga i sutradan također osjetim na koži, na kosti, ali negde najjača projekcija jeste oko 4 sata. Tako da zaista ukoliko volite prozračne, letnje, akvatične, sveže parfeme, mislim da zaista možete da se odlučite za njega. Ovdje zaista imamo dva luksuzna, ženstvena parfema koji jesu magneti za komplimente. Dakle, o prvi sam se ogrešila, izvini molim te, drugi mi se dopao na prvu. U principu zaista probajte oba i čak mislim da celo leto i proleće možete da pokrijete sa ova dva parfema u kompletu. To bi bilo sve od mene za danas, nadam se da vam se dopao video. Ukoliko jeste, obavezno like, share, subscribe na moj kanal. Pišite mi u komentarima da li se slažete sa mnom, da li ste probale ova dva parfema. Također ove parfeme imate da kupite u Sephora parfumerijama, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao!